Ako je još neko bio na nedoumici i pitao se zašto grad Novi Sad treba da postane evropska predstavnica kultura, onda ulaskom u ovu prostoriju ta pitanja i to pitanje postaje suvišno. Jer danas je Novi Sad, ove noći, ove večeri, zaista centar i metropola srpske umetnosti, srpskog slikarstva i retko koja lokalna samouprava može da se pohvali ovakvim delima, ovakvim galerijama, ovakvim muzejima. I to su zaista naše reference za najvažniju stvar koju trenutno radimo, to je projekat Evropske predstavnice kulture 2021. godine. Moram da kažem, na neki način da se nadovežem na gospodina Kusilca, da smo ponosni zbog činjenice da za razliku od Republičkog ministarstva kulture izdvajamo mnogo više sredstava za kulturu. Lokalna smo samouprava koja izdvaja procentualno najviše sredstava za kulturu i to je ono što sve nas treba da raduje. Grad Novi Sad je uvijek bio drugačiji u odnosu na druge lokalne samouprave u Srbiji. Srpska Tina koja u kulturi može da ponudi mnogo toga i to je ono što će nas sasvim sigurno baciti jako daleko u našoj kandidaturi za Evropsku predstavnicu 2021. godine. Ja bih se zahvalio ovim dvema ustanovama, dakle Zavodu za zaštitu spomenika kulture i Kulturnom centru, ali pre svega gospodinu Đuri Popoviću na ovako značajnim delima koje nam je učinio dostupnim i prosto nam omogućio da obogatimo svoja čula uživanjem u svemu ovome što je večeras ovde predstavljeno. I pozivam sa ovog mesta i sve vas i sve druge građane koji imaju priliku da dođu u Kulturnog centra, da do 6. decembra svakako posete ovu izložbu i da ponesu lepe utiske. A mi ćemo se truditi kao grad Novi Sad, gradska uprava za kulturu, da ovakvih izložbi koje fale na ovom sadu i ovakvih remedela bude sve više, na sve više mesta, na mnogo drugih mesta i moram da kažem da sam ponosan i zbog činjenice što ste vi danas svi ovde i u ovom broju, što pokazuje da grad Novi Sad, kada je kultura u pitanju, ima veliku, a možda i najveću perspektivu, a tu kulturu i tu perspektivu činite svi vi koji aktivno učestvujete u kulturnom životu grada Novog Sada. Hvala.